Jeli? Dobro. Pa da, dok se ovdje snima, popiju se sve kafe, ja nemam Evo, vodu i da hoćeš posnimam. pola moje? Ne, evo. Doktore, ja sam s vama htjela da razgovaram vezano za ovaj ugovor. Zar jeli? Dobro. Problem je u tome što tu nema uopšte stomatologije, ja ne razumem čime ja da se bavim u ovoj ordinaciji. Evo ovako, možemo da ubacimo... Bodujemo stomatologiju. Da bodujem stomatologiju. Mislim, za radnika meseca ne budemo samo marketinške aktivnosti, nego i stomatološke. Da bi tako se zadovoljava. Evo mogu kapsulu kafe, pošto već Kad budemo meseca biti ne mogu jer se ne snimam. Kad budemo završili detalje ugovora, možda dobiješ kafu. Eto, imaš malo. Ajde, daj ću ti moj. Ajde, evo ti malo cukri. Dobro, dakle. Čekaj, evo ti Sarina. Jedno ne popio. Pa eto, to se samo kafeniše. Dobro, pregovarat ćemo oko tako i dobacimo i stomatologiju. Sam upalio, ajde sad ti upali taj. Dobro. Okej. Da sedem ovdje, a? Znači, snimamo par tematskih videa sada. Evo, kadar je spreman. Kako vam sviđa naša scena? Mali fotostudio, bit će veći, pratite nas uskoro, krećemo sa velikim renoviranjem. Ima već neka konekcija i na nju sa šrafti transfer. A različite su replike. Profesorka? Kakav je student? Dobar položio sa kilavom osmicu. Jaka osmica. Da častiš. To ona lepe oči. Vidiš da sam mu plave neke. Slaš da se tebi sviđaju njegove oči? Prelepe su. Da vidimo oči. Zato je dobio osmicu. Trepni. Zbog očiju. A trepni 2 puta ako si odmah. Mišljenje mentora o polazniku. Polaznik je za ovo vrijeme boravka i rada u ordinaciji pokazao interesovanje ka svim oblastima stomatologije. Motivisan je i radno orijentisan. Pokazao je inicijativu oko protetskih radova i napredovanje u hiruškim granama stomatologije. Aplauz! Ja bih samo dodao da sam srećan što je doktorka Jelena moj mentor i da sam tražio ovo da bude i to sam i dobio na kraju. A gdje je pečat? Autogram sve. Hvala.